došla. Mreža je pocipana upravo tako, ovo jeste gol. Išla ova lopta, lopta u okvir gola. Primarić postiže gol, a ekipi u kojoj je ponikao. 2-1, Josip Primarić. Proverit će se ovo, pretpostavljam u VAR sobi, s obzirom da vlada konfuzija na terenu, ni govora ofsajdu, Stojkovićeva lopta ka Primariću. Ovo je gol. Ovo je gol. Mreža se zatresla, samo što lopta nije ostala u mreži, pogledajte. Jedan i jedini Čvorić na mreži koji nije bio zategnut i tuda je lopta prošla. Zaista,